evo, ponovo smo kod vas. Ja bih vas zamolila samo da i dalje poštujete pravila emisije. I nastavljamo sa pitanjima novinara. Kao nas je Tamara. Ste si spremna? Tamara Matić, Informer. Dobroveče, dragi zadrugari, od mene večeras. Dobroveče. Ja se čujem. Dobroveče, Tamara, kako si, Tamara? Odlično, kao i ti. Hvala, Tamara. Ja bih zamolila Mensura da ustane. Dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, Tamara. Moje poštovanje, jeste dobro. Da, dotakli smo se... Drago mi je da vas vidim, jako lijepo izgledate. Hvala puno, također. Ovo je kao, znaš, ono, prepao sam se pa da mene grdi, šalim se. Izvolite. Dotakli smo se, moj kolega Darko se dotakao i Mine Vrbaški, pa eto, ja moram da ti kažem da je Mina izjavila da ona zna kakav si ti kada voliš i da ti zapravo ne voliš Milicu. Šta bih ja trebao... Pozdrav za Minu Vrbaški. A šta bih ja trebao reći na to? Također dodala i da je Milica njen fan. Da zna kako ja volim, da zna... Da zna... Samo sekund, ti mala klošarko, nemoj da mi se obraćaš na taj način. Ja imam dijalog sa novinarkom. Hvala i tebi što se nađeš tu uvijek. Više nas zanima Minina izjava nego ono što ćeš ti da kažeš, pa ako ti nije problem da pustiš novinarku da završi svoje izlaganje, pozdrav za sadove. Vi ste mi postavili pitanje, pa ja računam da treba da... Pusti novinarku da završi ono što je treba da kažeš. Pogledajte vi s kim ja živim ovdje. Evo, gledajte s kim ja živim. Hvala na uvredama. Mina, sve si... Mi nećemo stići niđe ovako. Bolje gledaj s kim spavaš. Ja mislim da bi trebali da kažnjavaju ove ološe koji se miješaju u emisiju. Ili bilo poništenje sada to? Ili ja vrlo rado mogu da sjedem sad bez nikakvog problema? Obostrano je to zajednički interes. Uopšte mi nije problem, vjeruj mi, Tamara. Nikakav problem ne ti. Ostatak izjave nije uspjela retinerila. Ali stanite, nije ni krenuo dečko da odgovara, bre. Šta vam je, bre? Šta će da kaže, pa se javite, pa pričajte. Zanimalo me šta će Tamara da kaže. Dobro, sve nas je, ali nisi jedina ti oštećena ovde u tome. Stani da čuje. Ja računam, postavili ste mi pitanje pa sam krenuo da odgovaram. Da. Izvoli. Ok, što se tiče toga da zna kako ja volim, zna. To je sigurno. E sad, je vjerovatno očekivala na neki način da ja prezentujem svoju ljubav kroz moju, ne znam, povrijeđenost. Ne radi ona, ova djevojka ne radi iste stvari koje mi ona radila. Gore, samo što ti ne znaš. Da li, hoćemo li ovako da komuniciramo, Tamara? Samo se ti fokusiraj na mene, ja to odlično čujem, a i gledalci te čuju savršeno. Aha, okej. Gledalci me čuju savršeno. Savršeno kao i ja, tako da slobodno izvoli. Pa dobro je, u redu, nije problem. Da. Da zna kako volim, zna. I to je sve što zna. Više ništa ne zna i ne treba. Nije ona mislila na to, nego mislila kako sam držao. Da nije ona to i to. Dobro, moja reakcija, šta ti kažem? Ne želim da mislim, rekao sam šta ima. Da, ona kaže da ti ne voliš Milicu. Mislim, odgovaram novinarki. Ne znam šta vama nije jasno. To me brine jako. Pustite me da odgovaram na moje pitanja, ako nije problem. Mislim, očekujem kaznu. Zbog toga što se miješam u svoje odgovaranje. I ja bi kavijar neki, ako može Dom Perignon. Mi smijemo da svakom upadnemo reč, pogotovo kada znamo da neko laže. Ja sam sve rekao. Da zna kako volim, da zna kako volim, to zna. Da zna da li volim u ovom odnosu ili ne volim, to ne zna. I ima pravo, ajde, da se miješa, ali neće postići ništa tim. Ona je kod mene svoje položila od dana kad više nismo zajedno i to je jedno od njenih mišljenja. I okej, ima pravo na to. Šta bih rekao više na sve? Jako interesantno, obzirom da ja nisam dao neke izjave dok je ona bila ovdje u realitiju. Jako sam bio pitan mnogo puta. Ja da li ste i mi tvoja devojka,
tako da ne znam šta je to očekivano. Ona je upoređivala svoj odnos sa tobom i tvoj odnos sa tvojom sadašnjom devojkom Milicom. Ima pravo na to. I tvrdi da ti Milicu ne voliš, budući da si nju voleo, pa eto, ja bih volao da mi ti Milica malo dobro komentarišete. Jesam, pa evo ja kažem, volio sam je, volio je jesam. I ona zna dobro kako je kad je... Vidim kako ga ja znam, Nini. I kad na kraju se završi kompletno te mjesto, on tu ti kaže, bravo, svaka čast, tako se priča. Ja odmah aludiram na ono što sam njemu zamirila u cijelom razgovoru. Razumeš? A naravno, sad kad popričam, on mu... On je još uvek u takvom rastrojstvu. Ti možeš to da zamisliš, neću da nisam došla u prvi dan. Da onda negde, znaš, ima neku potrebu da kao neka potvrda u smislu je li imaš to lupio. Milice, kako ti to komentarišeš? Ne komentarišem, dobroveče. Dobroveče, Milice. Pa šta bih komentarisala, ima pravo. Ona kaže da si ti njen fan, da Mensur tebe ne voli, jel te pogađa to? Pa ima pravo da komentariše... Dosta to je, da mi jedne sekunde te ne uvredi. To je moj stav. Možda je pogrešan, možda je ovakav ili onakav. To je moj stav. I ne smatram da bilo šta na ovom svetu da si ti uradila ili on ili ne znam nešta, podržava vređenje žena. Ne podržava. Ja sam nekoliko ovdje godinu dana bio, nikome nije rekao da je kurva. Nikada. Čak i ženama nikad nisam rekla da je ovo jedini čovjek kojim sam rekla je Filip car i čorba koju su im poredili. Baš. Da. Mensure. Ne znam što bih ti rekao, kako se zove Tamara, zaista. Rekao sam ti sve što imam, eto, na to jedno pitanje. Ne bih dužio i širio. Iskreno, eto, rekao sam onako kako jeste, zna, to je činjenica, to je istina, ali da zna da li ja nju volim ili ne volim, to ne zna, iznijela je svoje mišljenje koje ima potpuno pravo. Ali reci mi, ti mini sigurno ne bi oprostio kako ona misli ulazak u WC dok je Mateja tamo. Sada si mnogo tolerantni. Ne, pa naravno, pa ja sam, mislim, trudim se da budem tolerantni. Trudim se da budem tolerantni. Za mene rekao su jedni u pitanju. Družen je mi jajnika jednog, drugi, u ulicke ovako. Nema. Ukoliko je moja djevojka u toaletu... Kukala je na vas. Ili ukoliko je ona napravila... Na kraju ostalo drugim sam ne znam kako. Ili ja uđem s njom, ili sam ja... Nije bilo van ovih oplodnji i dupetaka. To mogu i oni da posvjedoče. Tako da, nikad se ne bi šalio na takav način i nikad ne bih dozvolila da bilo ko u mom prisustvu bilo kako da ludira na tako nešto, na sitnicu tako. Kažem ti opet, ne znam zato što sam ja zato imam u porodici, nego generalno to mi se ne sviđa, to su tako sitne i jadne stvari da neću ošte ne pričam o tome. Kažem ti, maksimalno se trudim i koliko imam razumijenje za tebe u bilo kakvim stanjima da se nađem koliko god ti čast. Gledam. Tvoje poslu da te znam. Tvoje sve pokazuje da to nije strašno. Znam način na koji funkcionišeš, znam ponekad šta radiš. I čutim i mogu ste mogu da kažu kako ti nije sredita. Jer mislim da pokušavaš baš tu pupču u vrcu da postraniš i da više ne postoji ništa. Da bi nastavila svoj život sa kim god, sama sa mnom, sa Filipom, sa Filipom. Dobro, sad se svi čude i mi, Darija, cijela kuća to priča. Ja sam od redke kuće koja je komfortna. Da je tvoj brat bio dobar i srećan, ali da si pronašla veću sreću. To je bila moja prva rečenica, ne Ivane Šopić, nego moja. Lice mjeru. Nemam ja problem da ti mene pomeneš, to mi boli kurac. Zato što si voli. I dalje sam pobornik toga. To je tvoj brat bio dobar, ovako onako, živili ste, radili ste, gradili ste, ovako onako. Više nije išlo. I ako nije išlo, a našla si sa druge strane tamo neko sreću. Ja verujem da jeste. Ja verujem da jeste. U suprotnom da drugačije mislim, ja da ovakvim kovi kući ispada da si ti govno smrat, peder, ološ, ostalo. Ja sam počela da se osjećam loša onog trenutka kad sam vidjela da moram da lažem. Znam ja to. Tad je meni krenulo loše da bude. E sad ti mene pogledaj u oči, ja znam